Da, naravno. Laku noć, Mila. George, misliš li da će deci biti sigurnije bez nane? No, svakako. A što ne bi bilo? Sandy je pričala o nekoj senci. Senci? O čijoj senci? Petra Pana. Petra Pana. Petra Pana! Šta ne kažeš, pobogu? I šta ćemo sad? Digni uzbunu, nazovi Scotland Yard. Mora da se radi o nekome. Pobogu, Mary, pa to su samo dečije besmislice o Petru Panu. Mi od dece treba da očekujemo da porastu i da budu praktični. George, dragi.